Da, jedno su gore tamo, vidio sam jednoga. Okej, sad igram na high samo, brate. Pošto na nekim mestama imam baš malo frame-ova i ono, jbg. E, kupiš, brate, dobru grafičku i na kraju opet imaš malo frame-ova. Bem ti igre. Htio bih da testiram, brate, ovo sa zamkama. Ali ne mogu sad ovde nikako to da testiram. Pa, what the fuck? A, super. Mogu da se greplem ovde. Oni su hladno pobjegli gore, brate. Nisam se nadao. Da vidimo šta se ovde dešava. Selo neko. Opa! Achievement. Brate, oni me vide nekako, ne znam ja kako, zašto. Možda nije pametno da idem sa beastom, brate, on napada sve živo. Kako ga sam promašio je. Ok, daj da pokupim ove spirove. Jedan je ostao živ. E, ček, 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 nemoj da ga ubiješ. Kako beše ide to? Okej, dođi, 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 da vidim sve kako ovo radi. Hajde, dođi. Baš me zanima sad ovo. Najs. Okej, cool stvar. Da li ima, daj da vidim baš ovo koje bistvo još ima. Pa dobro, ja mislim da je javne serije da mogu i tebe da pripatomim. Pa šta ćeš ti, brate, on ima stealth. Strange. Čekaj malo, je li ima, uuu, brate, pazi ovo. On je najjači. Šta je ovo, Blood Fang Sabertooth. Aha. Okej, ludilo. Okej, to je zadnji. Hajde ipak da... ovaj pljačkamo je leševe. Pa kude si? Ej, beast, manim da prolazi. Gde ovaj ranac? O, čorava posla. Ne vidim ga. Evo ga. Green leaf. Okej, šta sad? Ovo smo obavljali, idemo do tamo. Mi smo tu, fuck, ajde da se fast travelamo do ovde. I onda idemo tamo da obavimo onu misiju. Ja malo sam gladan, brate. Trebam da jedem nešto. Me mrzi sad da spremam nešto. Oh shit, moramo preko vode, brate.
Da li ima ovdje ona riba, brate? Ne znam da li mi treba ta riba za još nešto. Ne volim noću da igram dosta, ono što znam, dosta je tamno noću. A i verovatno YouTube to dosta zacrni. Na kraju. Što je ono, Tribal Clash Destroy, a ne mi Tribal, Trib, aha, is occupying this area, find their camp and burn it to the ground. Hajde, što da ne. Ajmo to da uradim. Gde je to sada? Tamo. Brate, nije daleko. Evo ga, kamp. Znači, moramo da... burn, znači da zapalimo ovo. Da li ima ovdje nekoga? Ovo moram da zapalim ili šta? Izgleda. Da li mi ovo mora da zapalim, ali ima tamo još nešto da se zapali. Da, to mi mora da zapalimo. A i ovo ili šta? Ovo ovdje. Ne, ovo je kamen, brate. Oni u stvari ne jure mene, oni jure Beast, brata. Beast se uvijek vrati kod mene, pa tako oni juri do njega i stignu do mene, brate. Pa ja uvijek mislim da mene vide, brate, nekako. Ali oni mene ne vide, nego jure Beast, brate. I zato što se on uvijek vrne kod mene nazad, oni me, ono, vide na kraju. To je cijela ta logika. Brate, koliko veliko je. Od ovdje nema ništa. Neki secret, valjda. Da li ja mogu tu da zapalim? Može. Oh, shit. E, evo ga. Izgleda smo onda na pravom putu. Mi moram samo ovo drvo da zapalimo. Gasim vatru da ne bi izgubio koplje. Da li ja ovo moram da zapalim? Ne! Ili? Pa što radiš tamo, brate? Begaj tamo od vatre. A sada ne kontam, brate, što ja ovdje moram da zapalim uopšte? Izila, brate, camp. Dobro, Izila valjda je ime ovih divljaka ovdje. E, baš to, brate, glupo baca ono koplje.
Ne valja ti to. Malo pre sam, eto, uspio da zapalim nešto. Vidite tamo ono, gore, ono žuto, ali baš drvo sam zapalio. Ali znam, mi ne moramo drvo da zapalimo. Kako godno napada je. U, ovi su plavi. Okej, beast mi je... otišao u konkurs. Ha, nemam pojma što ovdje moram da zapalim sada. Tuši. Nisam ga pogodio. What? Okej, nice, ali šta ja moram da zapalim ovde? Napraviš neko koplje. Pet komada samo. Možemo da napravimo. Da li ja moram sve ovo da zapalim što gori, što svetli ovde, što gori ovde? Pa ne znam. Ali izgleda da. Izgleda ipak da da, brate. Ovo mi moramo da zapalimo. Njihov kamp, a ne ono drvo, jebate. A da, dobro, i drvo je to ono što moram da zapalimo, vajda. E, ovdje imamo ovo sada, vidite, s ovim možda da otvorimo ovo. Ludilo. Okej, najs. Još malo. To je to. Mora da pobegnemo. Brate mi je me nakazio. Pazi ga, ubiću na kraju. Bože. Ostavi opasnije. Koliko x-eva vodimo na podu. Na mapi u stvari. Ja zašto baciš ovo kopije, budalo jedna. Treba će ti. Nemoj da ga baciš. Ej, gdje si beast? Ej, jebe ga. Ajde da ga oživimo. Ove male misije, ove sporedne, nisu toliko loše, brate. Okej su, cool su misije. Sviđa mi se. E, sad samo da izlazimo odavde. Čekajmo, ko je... A, to si ti. Sad samo da izlazimo odavde. Tu je izlaz, ko?
Okej, momci, ovo smo uspjeli. Hajmo da vidimo šta imamo sad ovdje. Imamo misiju blizu. Ja sam ono tamo markirao. A zašto? Aha, dobro, još nisam izašao, zato mi ne pokazuje. Sada mi pokazuje. Ono je tamo iza negdje. Evo, brate, ne da mi se ovo da radim dosta zajebno. Ajde, dobro, pošto ovako onako idemo do tamo. Ja bih i rekao da ćemo to i uraditi. Ovaj Burning Spear Bonfire. A što ne bi moglo, nego sam gladan, brate, stvarno mi je ono krče creva. Moram nešto da jedem, brate, mrzi mi da ono, napravim nešto, moram da naručim neku picu. Pišite u komentarima da li vas mrzi ponekad da kuvate nešto, pa ono, naručite picu ili šnicu ili šta ti ja znam. Pasulj. Cevape. I tako to. A dobro, volim ja da kuvam, brate mili, ali... A ne baš stalno. Ponekad me ono mrzi. Okej, let's go. Ti si moj. Eh, kokoške! U sredini nisu kokoške, nego... Ove, brate, kako se zovu? Jao, zaboravio sam. Tamo neka gužda, brate, tu gore. Čujem nešto. Izlinside. Skupim ovo drvo radi koplje, brate, jer uvijek ostanemo bez koplja. A koplje ovdje je mnogo moćno. Dobro, imam još dva ili jedan upgrade za ovo koplje. Baš da vidimo. Skill, zašto mi pokazuješ... A imam, brate, ipak imam skill. Okej. Nice, možemo sprint forever. Opa, to nije loše. Šta je ovo, primitive heal 2. Ovo mi se sviđa, brate. Da, vidite da mi uvijek dobimo ovaj XP, ovaj skill point kad uradimo te sporedne misije i ono brže ih dobimo. Tu uvijek piše reward toliko i toliko skillova. Možemo i na drugi način kad napunimo ovaj XP, vidite, sad nam treba još 1000 otprilike, 800 nešto XP da bih dobili ja ovaj skill point. Na ovaj način kada uradimo ove sporedne misije dobimo odmah XP. To je ludo. Bow sprint reload, jao bože. Tag animals. Aaaa, ali dobro, zašto? Craft errors 2. Craft 4, evo mu, brate, ovo nije loše. Hajmo, ne. Search takedown. Aha. Skinning. Pa dobro, moram da gledam, šta je ovo, craft tukli, a ovo nikad nisam ni koristio. Ovo bi me zanimalo. The dive tech can now kill powerful elite enemies, to mi reci. Ljubim te. Adigađi! Sve je dobro. Ako je moving a dead body, you can aim. Šta će mi to? Šta će mi to? Ma ne treba mi to.